Da bi pacijent koji želi da dobije vakcinu je i primio, znači potrebno da se svako javi svom izabranom lekaru da bi se stavio na spisak i na osnovu tih spiskova koji se nedeljno šalju ka institutu, procenjuje se kad treba sledeća distribucija zato što se daje u dve, odnosno u tri doze. Tako da evo, znači stigle su novih 200 doza, oni koji su zainteresovani javit će se svojim izabranim lekarima ili će biti pozvani od strane njih, ukoliko su na spisku svojih lekara, kada treba da dođu da bi ovi dobili prvu, odnosno drugu ili eventualno neku od narednih doza.